Pozdrav ljudi, Viktor ovdje, današnji minut Minecraft Hunger Games epizoda 3 ili 4, nemam pojma. Ja ću sad pustiti neku muziku da vam ne bude malo dosadno. Onda čekamo. Čujte, kakva glupa muzika. Ne znam. Kako još ne znam, sad će biti. Nothing da nema skin. A čuvaj će tu muziku kao nakon. Tu ja pored sebe imam neku muziku. Muzika me izluđuje. Da vam nađemo. Ovo moja muzika neka. Evo je dobra muzika. Vi možete promotiti epizodu dok ne prođe vreme. Fuck, on ima kis. Ovo je mnogo bolje, smo dane prve. Da ljudi, izvinite ako se loše čujemo da je muzika. Ovdje sam da me neko sad ne napadne. Niko nismo da sad ubili. Meni nisu čime da ih ubijemo. Što bi našli da imaju dobre se. Veoma mogu naučio se me napadati, veoma dobro. Jedno prvom dubim nekog iz dobre stvari. Počešće. Ovo pesma je dobro super, našao mops. Već 4 minuta igramo ništa.
Natural. Paket. Gotovi smo. Neću. Pobjegao sam. Ojoj, ne da se kako smo mi pobjegli. Da, ljudi, gotov pesma. Uzeti ćemo tako da vam pustimo opet pesmicu i da. Sad možemo tim. Samo uzmem sve. Ja hoću naravno prvi kill, ljudi. Ovo bi da. Da, ljudi, link, ime servera, pisat će vam IP servera, vi ukucate taj IP, ako želite igrati sa Viktorom Carevićem, zatim pisat će vam, samo ukucate IP ime kako želite ukucate, i port ne dirate, kliknete add server, uđete na server i da. Onda možete nekad me naći, znači moj skin je ovaj, zovem se Viktor Carević, kao što vidite, da se nađem. Evo Viktor Carević i da. Evo sam da, ljudi. Ovo nije bio neki video. Tu vidim što vi rade. Tu mi napišem party. Party! Vi mi tako možete naći na serveru. Papa, da, ti. Uvijek smo klop. Čak malo da odlagam ovo. To, odlagali smo, ljudi. Ču da se oplogim. Da. Čekaj da se završite sama epizoda od sada. Supernatural Mobs, nemam pojma peva tu pesmu. Tu da im napišemo party. Nekada sam ja imao hak preko ovoga, ali za taj Control Game Setting ove preset. Da, pošto igram na MCP-u nema to. Baš kad budem izašao vidjeli biste da igramo na MCP-u. Mogu i van MCP-u, ali MCP-u i nemam pojma što idemo imamo. Skoro je gotova epizoda, ljudi, kao što vidite. U ovome vidite da je 9 minuta i nešto. Da. Ej, šta ovo ovdje radi? Šta ti tu radiš? Party, druže. Party. Du.